Sa globalnog i regionalnog nivoa, spuštamo se u Srbiju. Prošle godine imali smo prilike da čujemo nešto o inicijativi za uspostavljanje nacionalnog DNS rezolvera. Dokle se stiglo sa ovom inicijativom, reći nam čovjek koji će pokušati, kao što je sam najavio, da nam uštedi malo vremena, Dušan Stojičević iz Zrenjanina. Gospodine Stojičeviću, može aplauz. Dobar dan. Znači, imamo 10 minuta, ali vidjet ćemo kako će proći. Biće pet, ja vam dođem ovdje sad kao reklama otprilike između sesija, pošto ovako, sa istim ovim prošle godine nacionalni DNS resolver Ranić se autovao, ja sam nešto tamo u Ranicu, nebitno šta. Mi smo se autovali da hoćemo da napravimo nacionalni DNS resolver. Šta smo uradili od prošlog RS Noga do sada? Prvo, mnogi su me pitali zašto mi to radimo. Šta je ideja? Zašto mi to sebi radimo, da citiram čovjeka. Znači, Jan me je pitao pre nego što sam uzeo mikrofon. Nismo prvi koji to sebi radimo. Znači, rade to svi u svetu. Većina CCTLD-eva, to jest nacionalnih registara, imaju svoje DNS resolvere, tako da to nije nešto novo. E sad, ono što smo mi uradili za godinu dana, ja ću evo da ubrzam, mi smo uradili jednu kvalitetnu studiju na mnogo, mnogo strana i meni je bilo vrlo, vrlo teško da tu kvalitetnu studiju sa mnogo grafikona i mnogo istraživanja predstavim u samo 5 slajdova. Prvo, osnovne ideje projekta. To smo pričali prošle godine. Lokalizacija saobraćaja. Čuli smo malo pre da nam saobraćaj izlazi iz zemlje. Naravno, izlazi i DNS saobraćaj, znači DNS upiti izlazi iz zemlje. Mnogi sajtovi u Srbiji uopšte nisu hostovani, hostovani su vani, znači ne kod nas. Ali u svakom slučaju mi hoćemo da lokalizujemo saobraćaj, da imamo suverenitet domenskog prostora. Ja ne bih da se ponavljam od prošle godine šta znači suverenitet domenskog prostora Srbije. Povećanje sigurnosti korišćenja, ovo je pitanje koje će mi sigurno neko postaviti, to znači država, to znači filtriranje. Smanjenje kašnjenja kod korišćenja DNS servisa, mislim da je logično da ako imate DNS resolver u zemlji koji se koristi, da će smanjiti, da kažem, kašnjenje kod korišćenja DNS servisa i naravno ako imate DNS resolver u zemlji da ćete imati visoku raspoloživost DNS servisa. To su uglavnom razlozi i osnovne ideje projekta. Ono što smo mi u studiji našli i što smo zaključili kako treba da izgleda naš DNS resolver, piše ovdje vrlo prosto, znači korišćenje namenskih servera, dedicated servera, Linux operativni sistem i Knot Resolver software. Koje su funkcije? Neću ići po njima, ja ću se zadržati na onu koju ćete sigurno pitati, to je filtriranje saobraćaja. Moram da kažem da ovo filtriranje saobraćaja nije vaše pitanje. Ovo je nešto što se radi po standardu i što mora da postoji na svakom DNS resolveru, a opciona funkcija, to jest filtriranje, za koje se mi plašimo da će država da počne da radi cenzuru ili tako nešto, znači blokiranje DNS upita, blokiranje domena i tako dalje. To je opciona funkcija. Ono što smo zaključili u studiji, to jest ja bih više rekao kompletnom projektu, jer nama iza ovoga predstoji samo realizacija, znači nemamo više nikakve korake, jeste da mi hoćemo da imamo dve instance, jedna instanca koja će biti nefiltrirana i jedna instanca koja će biti filtrirana. Samim tim,
svako će imati u Srbiji mogućnost da, iako neko država, kogod, proba da cenzuriše saobraćaj, imaće nefiltrirani DNS resolver. Kako to sve izgleda? To izgleda ovako. Ja mislim da ne bi trebalo da vam pojašnjavam sve šta je i zašto je. Znači, ruterski podsistem, firewall podsistem, normalno, load balancing podsistem, lokalna mreža, DNS resolveri bez filtriranja, kao što sam rekao, DNS resolveri sa filtriranjem. Ovo je u stvari slika jedne instance, jedne naše instance i ono što mi planiramo jeste da u nekih 6-7 koraka uradimo, počevši od toga da ćemo imati jednu instancu bez filtriranja, kao prvi korak, drugi korak uvođenje filtriranja, treći korak, druga instanca, recimo, evo, gledam moje Nišlije, u Nišu, Novom Sadu, Kragujevcu, znači uvođenje dodatnih instanci i, da kažem, rešavanje celog sistema korak po korak. To bi bilo to kao EPP intermezzo, što bi nekad rekli. Ako imate neka pitanja, izvolite. Da li ima nekih pitanja? Ako imate pitanja, samo dignite ruku i mikrofon stiže do vas. Izgleda nema. Hop, evo jedno, čisto da ne bude, neka ostane ruka samo da dođe mikrofon do vas. Što kažu, da ga ispratite, da ne ode bez ništa. Izvolite. Čujemo vas ovde u slušalicama, sad ćemo. Hajde, ponovo, može? On nema pitanje, nego... Konstataciju da filtriranje već imamo. Poznat je onaj slučaj bet365.com. To sam samo htio da dodam. To je sve. To je to, možda još neko pitanje? Evo. Mihajlo Ostojić, BI Networks. Interesuje me koliko je često u evropskim zemljama filtriranje tog tipa. Da li je to neka standardna praksa, pošto pretpostavljam na istoku verovatno jeste. Mi je ovo prvi RSNOG ovde. Jeste. Jeste, vidi da. Se. Prošle godine je bio DNS for EU, aha, prezentacija koja, evo, vrlo prosto ću objasniti striktno šta ste pitali. DNS for EU je njihov nacionalni resolver koji daje Evropskoj komisiji pravo da filtrira saobraćaj. Zakonski. Jasno. Hvala. Okay, još neko pitanje, konstatacija, pohvala? Je li to bilo šala? Može? Ili ste stvarno hteli nešto? Kako? A komentar? Pa dajte, ajmo samo komentar i da završimo sa EPP-om. I u budući. Dođite. Da, Željka Milošić, Internet društvo Srbije. Samo u vezi DNS for EU koji je bio ovde prošle godine, ja sam postavila pitanje da li će postojati filtracija i odgovor je bio da, a o tome još uvek nisu ništa odlučili. Hvala. Ok, to je to, hvala. A ništa, ja bih onda zamolio za jedan aplauz za Dušana. Hvala. Hvala puno.